tu piše Autovik, dakle u Zagrebu jesmo, a vi ste? Ja sam Petra. Direktor koje kompanije vam se čini najšarmantniji? Najšarmantniji direktor. Pa svi su na svoj način zanimljivi. Dobro, zašto sam baš to sad ja morao ispasti? Pitajte mog mamu i tatu. Zašto? Loše rješavaš zadatke. Koji sve muškarci bi htjeli imati vaš broj mobitela? Hvala puno na komplimentu. Ne smatram se nekom velikom ljepoticom. A ne, ja se smatram. Jeste ikad pozvao na kestene? Pa to je previše pitanja sad, mislim stvarno. Imam kestene doma i onda bi ih trebalo malo skuhat, pa ako nije problem da dođemo zajedno, da se tamo malo podružimo, tako malo jedemo kestene i gledamo televizor dok se ne rastope boje. Pa mogla bi prihvatiti ponudu?